Imate li želje? Ja sam već sa premijerom Hašimom Tačijem razgovarao više puta o prošlosti kada smo vodili pregovore o budućem statusu Kosova i Metohije. U svakom trenutku ja želim da doprinesem da se ovaj problem u Kosovu koji je regionalni, a Boga mi je evropski, ne samo sam nije uzreši, to je važno za sve. Vrlo podržavam rečenice predsednika, novog predsednika Srbije, gospodina Nikolića, koji je spreman na takve susrete u budućnosti.